Pozdrav svima, u ovom videu vežbamo zadatak koji nam je poslala Gordana. Ovaj zadatak je iz oblasti sistem linearnih jednačina. Zbir dva broja je 625, pri čemu je 8% prvog broja jednako 16% razlike drugog i prvog broja. O kojim brojevima je reč? Ukoliko prvi broj obeležim sa x, a drugi sa y, imaću da je x plus y jednako 625. Dakle, to je iz ovog dela rečenice, zbir dva broja je 625. U drugom delu kaže da je 8% prvog broja, to zapisujemo kao 8 kroz 100, pa puta prvi broj nam je x, jednako 16% razlike drugog i prvog broja. Dakle, 16 kroz 100, pa ćemo staviti puta i otvorit ćemo zagradu, jer ovde piše 16% razlike drugog i prvog broja. Dakle, y minus x. I imamo, dakle, ovako dve postavljene jednačine. Imamo sve za rešavanje sistema. Ovde ću pomnožiti sa 100 da se otarasim razlomka. Prvu za sada prepisujem, pa imam da je 8x jednako 16 puta y minus x. Podvučemo. X plus y je jednako 625. 8x je jednako 16y minus 16x. Podvučemo. X plus y je jednako 625. 8x, kad minus 16x pređe na drugu stranu, bit će plus, pa će biti 8 plus 16, što je 24x. 16y takođe prebacujemo, pa će biti minus 16y, a ovde, pošto ništa ne ostaje, pišemo da je to jednako nuli. Podvučemo. Najbolje bi bilo možda da ovde podelim prvo sa 8, da smanjim ove brojeve. Pa ćemo imati da je 3x minus 2y jednako nuli. Pošto imam ovde minus 2y, gore ću pomnožiti sa 2 da dobijem plus 2y i u tom slučaju imamo suprotne koeficijente, pa ćemo na taj način rešiti ovaj sistem. Ukoliko vam je lakše, možete da birate i neku drugu metodu, ali mislim da je metoda suprotnih koeficijenata nekako uvek najlakša. Pošto množimo sa 2, množimo svaki ovaj ponosob, 625 puta 2 je 1250 i dole prepisujemo 3x minus 2y je jednako nuli. Kada ovo podvučem, mogu da saberem ove dve jednačine. 2x plus 3x je 5x, 2y minus 2y je 0, pa se to gubi i ovde nam ostaje 1250 plus 0 je 1250. Prepisat ćemo jednu bilo koju, ajde ovu drugu. Dakle, nije bitno koju prepisujete, bitno je da ih saberete i jednu da prepišete, pa sad bilo koju. X je jednako, dakle, kod prvog imamo 1250 podeljeno sa 5, a dole ćemo i dalje prepisati sve dok ne dobijemo koliko iznosi x. A x je u stvari 250, pa ćemo imati da je 3 puta 250 minus 2y jednako nuli. Prepisujemo x je jednako 250, dakle taj prvi broj će biti 250. 3 puta 250 je 750, odmah ću staviti jednako, 2y prebacujemo. Sa druge strane, x je jednako 250, y jednako 750 podeljeno sa 2. Podvučemo. X je jednako 250, y je jednako, pa ovo je 375. Dakle, prvi broj je 250, drugi broj je 375. Kada pogledate, zbir ova dva broja je u stvari 625, što je i dato u zadatku. To je sve za ovaj video. Pozdrav!